Chabiro, tu vas faire le moi de. Tu vas faire le moi de. Ah! Wow, wow! Šest pet za mene. Evo, gotika, to. Slušaj. To si još u tablu, da. U tablu ti nema, da ti ne kaže tako. Tablu ti vodiš. 10-9, evo, gotovo se ti stiš. Pa zašto toliki luk? Treba luk, ali ne toliki, nisam te ja učila toliki luk. Ne. Parabolu, ali ne do ove žice. Nego ispod žice. A to što su ove žice, to ne je. Ili ćeš preko žice. Pa ipak trojne pao. O, bravo, pobedio si. A ti častiš. Što ja častim?